Da li znate koja je reč prijavljena kao najduža reč u srpskom jeziku? Ha? Ja znam, ja znam. Ajde, bre. A reč bre je... I to znam. Dobro, mogu ja nešto da kažem o tebi? Više sreće drugi put. Dakle, prijavite se... U kolo sreće. Mas. Hoćeš novo auto, jel? Ne bi bilo loše jedan vikend u banji za dve osobe. Hoćeš nov televizor, ravan ekran. Ne bi bilo loše i malo keša, a? Šta bre malo keša? Hoću puno keša. Prijavite se da se zabavite i zaradite.